aquela energia. Pa, ne znam, s neke strane mi je drago, s neke strane mi nije drago, zato što ja sam znala da on prvo neće moći da funkcioniše s jednim bukom, a onda kad je čuvalja da treba samo da peva, on je htio da ide, ali mi nije bilo drago jer će tamo biti Kristina, ne jer sam ja ljubomorna ili nešto, nego zato što znam da se njih dvoje peckaju stalno, stalno se provociraju, to jest ona njega. Stalno je to neka tenzija, stalno je neka svađa, prepirke i za stolom, a kamoli u manjem prostoru s manje ljudi. Ja sam znala da će to biti tako i samo sam čekala kad će onda se vratiti da mi kaže da su se prepirali, svađali, da on se iznervirao, da ovo, da ono, stvarno više mi muka cijele te priče. Trudimo se da izbjegavamo tu cijelu priču, da nam ono bude lepo, da se više ne baziramo na te glupe komentare, provokacije. I bilo mi je krivo jer znala sam da će biti tako i onda kad sam se uverila da sam bila u pravu, bila sam po zonu, ali moguće da ne može jedna dan ne može da prođe bez toga. I ja... Molim. Nije da mu ja nisam. Kolektiv stavljaš u problem. Se šajila samo ono kad si neka kao ne može slobodno. Sve smo čuli. Ne, nije, ja sam stvarno, pa možete njega da pitate. Ja sam njemu rekla samo da po meni ne treba da... Evo, tamo smo tebe. Ne, ja sam mi rekla samo da po meni ne treba da ide, zato što je on prvi rekao. Znači, on je došao iz fabrike, ušao u pub, 100%, sećam se, i rekao je ovo je posljednji, prvi posljednji dan da sam išao u fabriku. I ja sam mu rekla, znam sve, čula sam što se desilo i rekla sam mu samo da ga razumem zato što stalno, znači stalno, to je konstantno provokacija s jedne strane, nikome ne bi bilo prijetno da mora da sedam tu sedi i sluša kako provokacija se svađa. Ja sam ga samo rekla mu, okej, ja ne bih išla, da je moj bivši dečko tu, ja ne bih išla, makar cijel kolektiv. Da mi imamo neku normalnu komunikaciju, da se ne sviđamo, ne imamo provokacije, išla bi. A njih dvoje ne mogu normalno komunicirati, oni se non stop nešto peckaju, non stop se nešto svađaju. Mislim, stvarno da je ono više predosadno to i da je muka i meni i njemu i ne znam da li je njoj, tako da... Ali ti smatraš zbog toga što je to sada predosadno, da treba ceo kolektiv da ispašta? Pa ne smatram, ali ne možete mene da krivite, ne mogu ja njemu da zabrnim bilo šta, mogu samo da kažem svoje mišljenje. On je taj koji treba da odluči šta će da radi. Da mi odgovori na pitanje, da li te možda grize savest? Pa grize me savest samo zbog, iskreno zbog, eto, to što je izabran on i zbog kolektiva, ali me ne grize savest što sam rekla iskreno šta bih ja uradila da sam u njegovom mjestu, zato što, ja ga razumem. Razumem ga, znam, on, tačno mu po faci znam kad mu nešto ne odgovara. Ja sam vidjela kad su pucali na TV-u da je on iznerviran, da mu je, nije mu ni do čega, jednostavno, kada je s njom u istoj prostoriji, kada ona nonstop njega pecka, čačka i... Brce, ti mora priznati da je malo zbunjeno. Zbog čega? Da li je problem ako pije hladno i uzme slobinu jaknu? Ne, uopšte nije problem. To je on, on je njoj rekao da ne može, da ja uopšte ne znam, nisam ni bila tu, niti znam za to, niti sam ja mogla da reagujem. A sa druge strane nije problem da vam Kija kupuje hranu, pa je drce malo zbunjeno. Pa ne znam, ja sam i Kija isto kupovala hranu kada je ona bila loša, tako da ne znam zašto sad pominjete to. To nema veze s tim, ja nikad nisam rekla Slobi da ona može njoj da je jaknu ili bilo šta. To je do njega i on je smatra da to ne treba tako da se radi, da ne treba da joj daje njegovu jaknu, da je to nepoštovanje i iskreno ja podržavam to. Dobro, Luna, samo sam hteo da vidim koje je tvoje mišljenje vezano za to.